Evo ako ljudi, stigao sam na aerodrom, to stigao sam u Atinu i let je kasnije o pola sata iz Srbije i sad sam zakasnio na let za Santorini. I evo sedim ovdje, ne znam šta ću, ne znam gdje ću. Dobro jutro narode, to je zdravo narode, ne znam kada će vi ovo gledati, ali meni je trenutno jutro, sad imam samo da zjede, ključom tako. Evo, stigo je taj 15. maj, da. I danas idem na Santorini, sada je, tačno nemam pojma koliko, čekaj da uparem auto. Sada je 8.50, znači 10 do 9 ujutru. Ja u 1.15 imam let, imam danas da završim Boga oca stvari i obaveza. Tako da evo, rekao samo da vam se javim, pošto neću tići da snimam posle. Imam gomilu stvari i idem sad, krećem i valjda stižem sve. Posle toga me Mirko vozi na aerodrom. I to je to, radam se, nikad nisam bio na Santorini. L'envie a empoisonné l'esprit des hommes. Nous avons développé la vitesse pour nous enfermer en nous-mêmes. Notre savoir nous a fait devenir cyniques. Nous sommes inhumains à force d'intelligence. Nous ne ressentons pas assez et nous pensons beaucoup trop. Nous sommes trop mécanisés et nous manquons de tendresse. Je dis à tous ceux qui m'entendent. Ljudi, stigao sam na aerodrom, to je stigao sam u Atinu i let je kasnije o pola sata iz Srbije i sad sam zakasnio na let za Santorini. I evo sedim ovdje, ne znam šta ću, ne znam gdje ću. Da. Ok, sve je rešeno, kupio sam drugu kartu. Idem sat vremena ranije da se čekiram. Jeste da ću da stignem na Santorini. Jeste da ću stignem na Santorini uveče, ali... Šta radim? Ne znam iz kog razloga, ali... Sam sad toliko srećan. Iako sam zakasnio na let, iako sve ovo izdešavalo. Sve je sve bolje. Ljudi, vi ne možete da shvatite kako je ovdje. Prelepo je. Ja sam ovo gledao na slikama, ali kada uživo dođete da vidite i nema žive duše. Ludilo. Sve za nas, zakupili smo. Čekak. Zakupili smo celo. Zakupili smo ostrovo, pola ostrova. Life. And then after that I can kind of like do whatever I want after big breakfast. Ona i dalje prošla jedan 15 minuta. So guys, because it's early morning, we have a long day of shooting. I guess maybe I'll tune in later on today to say hi to all of you. But until then, I'm sending you lots of love. I hope you're all having a lovely day. It's Tuesday. And I will come back to answer all of your questions tonight. Currently, it's so sunny that I can't even read what I'm saying. Bye. Bye. Ovo je nam Jugo sigurno super. Ovo Jugo je, da, vjerojatno sam snima. Evo, ajde, hoćeš ti da kažeš, ja baš ne znam da pričam. Mi sada, danas onako, baš imamo dan kulerski, mnogo sam mišla da će nam biti na parni, ali što je nisla jako blizu. Ali, a i nije vruće, to je bitno. Ne, nije uopšte vruće. Jeste vrući, ali vjerovatno mi da bude i gore. I tražimo dobre lokacije, međutim... Sad smo našli tu jednu glavnu. Da. Međutim, evo,
čekamo u redu, bukvalno da se slikamo. Tražili smo lokaciju, ja mislim. Ali on njima, o, objašnjava već da. 15 minuta, maš ovim rukama. Oni baš prvi fotografiju. E, mi smo još radi. Ovde i ljudi se još nisu pomerili. Oni baš prvi fotografiju. Ovde su naši da vežbaju fotografiju. Pa sad ja njima rekao. Sad ja njima rekao. Sad ću. Našli smo novu taktiku, sjedit ćemo ovdje i bit ćemo napor na ovim ljudima i bukvalno ćemo da ih isteramo. Neće, nema šans. Ne, idu ljudi, a? Da, idu ljudi. Šta si rekla? Znači, oni slikaju ovu crkvu, slikaj crkvu dok stojiš, slikaj crkvu dok sediš, slikaj na jednoj nozi, slikaj levom rukom, slikaj, ne znam, na opačke. Znači. E ovako, ovi ljudi mi sad baš idu na živce. Znači, mi čekamo ovde kao, kao budale. Imamo novu taktiku, taktika brzi. Imamo novu taktiku da počnemo se bijemo. Kao glasno pričamo. Šta ti je? Upade mi nešto u oko zbog njih. Znači, zato što čekamo ovde. Brate, vi ne možete da... Znači, evo, tu smo. Gore se slikaju neki zaljubljeni mladi par. A nas dvoje čekamo, ali već ono, već gubim strpljenje. Te pođem. Treba si ovako da izmeniš nekog instruktora da ti malo pomoći. Misliš? Sad su već bezobrazni, znači stoje ovde namerno, a? Strategija 4. Ok, pošli smo. Gde smo pošli? Ručak. Da, na, pa dobro, na ručak, ali rekao, nemamo pojma gde, rekao su nam da, da se vozi brodom do tog restorana, da se ide negde nešto okolo. Evo smo sad u kolima. Skroz negde zabačeno, ali deli mi da je dobro. Ajde. Ovde, here. Ah, this is perfect. Evo, ako ceo život, Dušan jede sve, sem zdravog. A šta je ovo bilo uopšte? Pa, lignje. Punjena... Ma bre, ovo je zelena. To je blitva, to je lepo. opet imamo društvo. Kamaco. Gde si? Gde si bre? Čekaj, damo nešto, šta je? Gde si? Smrzli smo se. Kao? Reći ću, pa ću da stavim bip. Smrzimo se kao p***. Neka mačka je ovde. Ja sam je nahranio. I kaže Tamara, što je ovako šugava? I ja kažem, pa nije ona bila da će da bude šugava jer neće pobog zavog. I kaže, što se nije uvalila kod nekog mačora? Kako ove naše se uvale. Šta ćemo sad da radimo? Čekamo taksi. Mogli smo, znači možemo brodom. Možemo magarcima. Ja sam ti predložila. To jest ja ne mogu, ja sa 100 kila bi ubio magarca jednog. Ja sam ti predložila. Ne verujem da imaš 100. A za nije, ne. Možda 99. Pa ne znam šta da ti kažem. Znaš kada će ovi sa magarcima da stignu? Pa idu boga mi brže nego ti i ja. I šta ćemo sad da radimo kad se vratimo u naš? A zašto više ne snima? Šta? A snima. Snima, a. Ja ću da obučem jedno 6 dukse ovako. Ali mislim da će biti toplo tamo gde smo mi. Ne znam. Jedino da uđemo, imamo ljudi bazen ispred sobe. Breo. Koji je vruć. Ali je toliko vruć da je čak... Tamara je kinula upravo. Bazen je toliko vruć da čak i smeta malo što to. Ali sad će biti kao džakuzi. Sad će biti. Top. E, bi ušla? Bi, kako ne znam. Zašto? Ajde, ajde. Ne. Pa ne znam šta bi mogla. Evo ga taksi. Konačno. Thank you, bye.
uživam kao pravi turist, a? Gledaš kad ideš u Veneciju. E. Kaže meni Tamara da moj prijatelj nas neće čekati. Ja kažem, ne brini, samo ću dva brada. Okrenem i... Skime, možda me prijatelj neće prepoznati. E, ovako! Stani! Drži ovaj češen. Pošto vozač nije došao... Naravno, to prijatelj. Dakle, mi smo to pobavili. Mi ćemo ovuda ići... Do... Koznim stazama. Koznim stazama do Santorini. Ajde, ne do Santorini, nego do grada. Srećno. Stigli smo tek do prvog skretanja. Uff! Evo, ni ja isto, znači ja to sve mogu i bio sam u kontaktu sa svim tim životinjama. Ali, brate... Napredujemo, čini mi se. E, Tamara, ne budete još magarac gazi. Ali je stvarno prelep pogled. Opa! O, deće! Upravo bežimo od magaraca. Ok, izvolite. Stavi. Gdje ćeš ti, žena, da padneš? Gdje ćeš da padneš? Da slomi kuk i kičmu. Ono kad sam preživao ove magarce. A kako nisi jela što mi se desi? Ne, nisam se gledala u njih, nešto što mi je žao jako bilo. Kao budali šamar. Umreti našim avanturom. Ovdje, u ovaj kao... Znači kako meni ima ovaj koktel. A, pa šta piješ to? Amaretto. Znaš šta amaretto? Pa, daj pijem. To niko ne pije, to samo ja, tako... Jep. Stvarno nisam pijana, ne, sto. Što je to sve? Ne znam šta je u kukuruz. Nije kukuruz, to je bože od ananasa. Aha. Kukuruz u amaretto. It's so good. I dobro jutro, ljudi. Evo, koliko je sat, Tamara? Evo, pojma. Znači, probudili smo se, trebali smo da se probudimo u 6.30. Probudili smo se u 7, a zaspali smo mnogo kasno. Jedva smo ustali, mislim, makar ja, ne znam. I problem je što u sobi nemamo prozor i nema vazduha. I onda ujutru kad ustaneš, je pakao. Čekaj, prljava je kamera. Morning! Morning. Morning! Brate, šta? Evo, ne znam da li možete da vidite koliko je to strmo. Ja vidim, znaš, ovo roze. Ali ne znam kako ću da mu priđemo. E, sad gore. Če sam turivan i vam je ceo... E! Pa... Da li ste to čulo? Čekaj, šta je ovo, Tamara? Šta ovo? Usimljen je tvoje. Majke mi, moje rođene mi sestre. Pitam, da li misliš da sam realno navila alarm u 12.01, ustali smo u 7. Evo, čim si ga ti uzela, ugasiš, to je tvoje neko sranje, nego me samo ovdje sad jebaš. Nizbrdo. I evo opet, kaže Tamara, dobro, sad je sve nizbrdo. Ja kažem, sve što idemo nizbrdo, znači idemo, posle toga i nizbrdo.
Inače, da, juče sam sva... Juče sam kukala je, da je se pije voda, bilo je 4 ujutru. Znači, sam ja kukala, nego si ti kukala. Jesi, i ti sam došla. I ja sam u 4 ujutru zvao recepciju. Čovjek je došao u 4 ujutru. Ja dolazim ovde, ovako, ona kao zaklana. Naravno, ovde ja kažem... Ja kažem, evo ti... Ja kažem, evo ti voda, evo, jel vidite koliko je popila vode? Nije ni otvorila. I ljudi, došli taj posljednji dan, ovdje na Santoriniju. Sad kažem Tamari, ne znam da li mi je krivo što idemo ili sam srećan. Ja kažem, ajde, ta olakšavajuća okolnost je što je danas baš hladno. Mislim, baš hladno, ono. Evo vidite da sam ja u duksu i oblačno. Moram da žurim, moram da se pakujem. Mislim da ću ovaj vlog izmontirati odmah čim sad dođem kući i da ga što pre izbacim. I to je to. Bye! Iskreno sam mi baš žao što idemo. Oh, hello! How are you? Are you good? Together can know! Yes! Ako je ovo gužva, ja ću to ubiti. Thank you! Ja nisam spreman za još jedno kašnjenje na let.